Dečija nedelja, tradicionalna nacionalna manifestacija za zaštitu i promociju dečijih prava, ove godine održava se pod sloganom Veliko srce dece Srbije i trajeće do 8. oktobra. Tokom ove nedelje u svim ćuprijskim vrtićima biće organizovane različite aktivnosti od tematskih radionica, sportskog dana, predavanja o zdravoj ishrani, likovnih radionica, izložbi kućnih ljubimaca, jesenjih modnih revija, a kruna manifestacije biće veliki dečiji karneval koji će biti upriličen 14. oktobra u okviru obeležavanja dana opštine Ćuprija. Šta ste uspjele da pronađete? Puna narukvica. Šta je to, neko blago? Da. Da. Jeste vi iz škole Đura Jakšić? Da. A zašto ste došle danas ovde u vrtić? Šta radite? Da posetimo mlađe. Da posetite drugara. Je li neko od vas bio u ovom vrtiću kao mlađe? Ja. I kako je bilo? Super. Super. Šta ćete sve danas da radite? Ajde da nam kažete. Hoćete da se igrate još? Da. Drugari, šta to radite danas? Crtamo. Šta ste naslikale na tom platnu? Ja sam nacrtala sunce i srce, a nacrtaću livadu. Šta je ovo? Jer ovo neki šator ovde? Da. Da, šta si ti naslikala, Mila? Ja sam nacrtala sunce, srce i osmeh. Kakav je to auto? Od čega je napravljen? Od drveta. I imate volan? Da. Jel vas dve imate dozvolu da možete da vozite ovaj auto? Da. Da. Srećan put! Hvala. Preškolska ustanova Dečija radost svoja vrata otvara svakodnevno, ali tokom Dečije nedelje želimo da naše sugrađane upoznamo sa svim onim aktivnostima koje boravak dece u vrtiću čine sadržajnijim i kreativnijim, istakla je Snežana Ilić, direktorka Preškolske ustanove Dečija radost. Sarađujemo sa školama, mnoge aktivnosti kao i evo ovde danas aktivnost sa decom iz osnovne škole Đura Jakšić, koja su došla na kreativne radionice sa različitim sadržajima. Takođe bih napomenula da je veoma važna uloga roditelja koji su pružali podršku svih ovih meseci i tokom septembra dok je adaptacija i stručne službe. Mnoga deca brzo su prevazišla period na prilagođavanja i evo ovo je rezultat koji se danas vidi, gde su nam čak i najmlađi u dvorištu sa starijom decom i školskom decom. Takođe bih napomenula da svi projekti koji se rade u preškolskoj ustanovi, pogotovo sada u Dečijoj nedelji, podržavaju dete, njegove interesovanja i potrebe. Dečija nedelja posvećena je unapređenju podsticajnog, zdravog i bezbednog okruženja u kojem deca mogu razvijati sve svoje potencijale. Ove godine posebna važnost posvećuje se razvoju empatije, vršnjačke i međugeneracijske solidarnosti i dalje izgradnji sigurnog društvenog okruženja koje podržava vrednosti tolerancije.